nama je danas pevačica, oh, što je lepo, sad ćete da vidite, a što nam pravi dobru klopu za muškarce gurmane, Sonja Kocić! Dobrodošla, može da nam pevaš ako hoćeš. Obavezno, bolje našla. Kako si? Super. Jel jesi? Jesam. Jel više voliš da pevaš ili da kuvaš ili ništa? Slušaj. Ili sve? Toliko sam trema imala pred ulazak u studiju. Što? Zato što ne pevam, nego kuvam. Umem da kuvam. Na svom terenu. Tako je, nisam na svom terenu. Lakše bi mi bilo da je neko ovaj donao gitaru i da smo zasvirali, ali ja ću ovaj... Neću biti loš. Potrudi se, bar zato što su ovde baš gladni. Nešto su od jutra skukaju i nešto konkretno im se jede, pa molim te. Ne, brini, ne sumnjaj, to mene biće. A onda, ako ne uspe, ti im pevaj, pa onda podigni atmosferu, zaboravit ću da su gladni. Pa nešto ćemo sigurno, ali mislim da ćemo ovo opravdati očekivanja. Kuhinja je tvoja, Sonja, izvoli. Ja vam rekla, Sonja, lepa, zgodna, vidi je. Kako održavaš liniju, ono klasično žensko pitanje? Jedem mnogo puta na dan, pomalo. Pomalo? Znači nikad se ne prejedeš? Nikad se ne prejedem. Jedem sve, u koje god doba dana i noći, ali to stvarno ne prelazi veličinu moje šake. I to je potpuno... Znači ono što kažu kao veličina šake, ti se toga pridržavaš? Zaista se pridržavam. Ne zato što sada već hoću, nego prosto sada moj organizam navikao na tu količinu i sve preko toga bi meni... Ti previše. Dobro. Šta nam da... Vidite sad ovako. Ona je to rekla i ona se toga pridržava, što ne znači da se ovi kod nas tako pridržavaju. To znamo. A i ovde ima dosta mesa, znači bit će nešto konkretno. Jest. Šta treba da radimo? Jel ti treba uključujem nešto od šporeta ili ne? Ovako, ništa za sad. To ćemo sve posle u rernu. A šta praviš? Evo ovako. To je, ja sam zapravo htjela, razmišljala između mućkalice leskovačke, pošto sam ja rođena leskovčanka, između mućkalice i ove janije. Janija? Janija, leskovačka janija. S obzirom da je mućkalica dobro poznata i svi je vrlo često kuvaju, onda sam htjela da pokušamo da napravimo ovo jelo koje je izuzetno ukusno, pikantno i stvarno je sa juga Srbije, na jugu Srbije jedno tradicionalno jelo. Jelo, a koje do sada nismo imali, je li tako, nismo imali janiju? Ja isto se ne sećam. Nadam se da će se publici svidjeti. Kad je sa juga Srbije, ne može biti loše. Da, mi smo onako gurmani pravi, volimo da jedemo. Ja sam kao klinka bila malo punija. Jel? Da, da, punija. Što od klavira, što od lepe hrane. Što od klavira, zato što si sedela puno. Nonstop sam sedela i svirala i to je uticalo na moju gojaznost. Znači, muzika je tako od malena u krvi. Jeste, od kad sam se rodila. Dobro. Ali, evo, da vidimo kako sam kuvarica. Da vidimo. Pokaži se, Sonja, tvojih 5 minuta. Ajde, kod tebe. Ovako, prvo ćemo da uzmemo ovu slaninicu. Ja ću malo da objasnim šta ovde sve ima. Dobro. Znači, ovde imamo finu i sečanu slaninicu koju ćemo poređati na dno ove tepsije. E sada, dobro si rekla... Tepsije, u stvari, vatre slanečinije. Da, dobre komadi slanice. Jeste, nije onako kao listić. Ne. Nije na listiće. Ovo je konkretno. Tako je, tako je. To poređamo, znači, na dno vatre slanečinije. Prvo ide slaninica, dakle, dobro. Tako je, prvo slaninica. Prvo slaninica. To je jako, jako važno. Jer umasti jako dno i onda ne morate ništa gdje podmazujete. Pa da, ne morate onda ni puno ulja, to će pustiti svoj... E, sada ćemo u ovu, može, u veću činiju. Ovdje, recimo, ima oko kilogram krompira, pa ćemo sve lepo ovu činiju da pomešamo. Sa drugim stvarima? Tako je, sa crnim lukom, sa belim lukom, sa vezom zeleni, znači imamo peršun, imamo šargarepu i celer. Sve to? To ćemo sve zajedno da umiksamo ovdje, da bi nam prosto bilo lakše zbog ređanja. Princip je lak, negde kao recimo musaka, samo ćemo to posle da ređemo, ređemo. Koji je od tvojih sada dole još? Ili ima neko ko šalje ajbar i neke dobre stvari? Kako da ne? Kobasice, neke dobre? Ja stvarno nemam sad ovde uslove da kuvam, da pravim ajbar prosto u mojej kući. Ali smo mi to, kao devojčica, moje nane su spremale, ne smijem ih zvati bake, već nane. Nane? Da, nane. Moje nane su spremale. Ovo ćemo samo jedan čen belog luka da ne bude prejako, jer smo stavili dosta crnog luka. Dosta je crnog luka. Da, pa da ne bude... Ovdje ima kilogram crnog luka. Kilogram luka. Kilogram krompira i ovako veza jedna zelena. Dobro, i paprika naravno. Tako je, i tri paprike zelene. Da, da. I jedan čen smo znači stavili belog luka. Dobro. Sad idemo sa svim ovim zajedno.
E, onda ćemo fino, ovo je... Da začinimo. Da začinimo so i biber. So, biber, sad koliko volite. Ovo je sad biber. Ima puno svega, tako da treba malo više. Treba malo više, da, da. A i biber, naravno, nikad ne može da so, opet, možda i ne treba da bude puno, zato što će pustiti i meso i slaninica. A, pa da ne preteramo. Jeste, ovo je isto suvo meso. Da, to je suvo svinjsko meso, to inače mi sušimo. Ili imate? Pa kako ne. Sve domaće. Nisi mi rekla na kraju, ko ti još dole? Svi su mi dole. Samo sam ja ovde sa mojim detetom, sa mojom čerkom. Koja ima 14? Koja ima sada već, evo sada puni uskoro 14 godina. A ti si se onda mlada bila? Jesam, ja sam mlada nju dobila. Dobila, da. Da, 23 godine. I to je, mogu ti reći, super stvar. Tada nisi svestana, sada je divno. Sada ti imaš u stvari jednu najbolju drugaricu. Nekad se malo posvađamo, ali... Jel, delite garderobu i to? Da, uzima moje stvari, a ja sada više ne kupujem sebi, nego kupim njoj, pa nosim ja. Bravo, evo tu je iza. Da, to je to. Ovo je tvoja ćera. Jest. Pa i liče do tebe. Samo ovde malo bila da mlađa. Mlađa, da. Sada je već velika jedna devojka, tinejdžerka koja skida kilažu, pa mi ovo sada i ne smemo da spremamo. E sad ću ja ovako malo rukama. Dobro, sve zajedno. Ruke su mi naravno čiste. Da, da. Sad ću ja ovo sve ovako zajedno. I onda ćemo preko, lepo preko ove slaninice. Ide red toga. Ide red ovoga. Ali i sve? Ne, ne, ne. Ide red ovoga. Kako si rekla, zove Janija. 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 Tako, Janija. Da vidimo što ja ću da kažem sada tvoje leskovičanje, da li si to ovo dobro napravila, da si im osvetlala obraz ili ne? O, da, ja se nadam. Mi dole imamo sjajne kuvare. Dole prosto svi dobro kuvaju. A kada dođe ona poznata čuvena roštiljada, to je potpuna pomama u gradu. Jel? To je strašno. Tad su svi presrećni, svi su ovaj... Evo ovako, ja sam to fino rasporedila. Ja bih trebala sad napraviti neku veću turističku atrakciju. Kad tako sve to slušam, uvijek mi je žao što nisam, ali nekako, to znaju ljudi koji su dole, ali trebalo bi da se to malo pročuje. Dođe i po 100.000 ljudi. No, po 100.000? Jeste, jeste. Bravo. Dođe iz, mnogo ljudi poseti roštiljadu zapravo. Šta sad stavljaš? Sada je ovo jagnjeće meso. Znači, to nisu opet, nije sečena ni tanko, ali onako negde... Dobar komad. Dobar komad, nije tamo, to sam htjela da kažem. Jagnjetina sada ide? Jagnjetine, onda ćemo lepo nju opet da ovako da poređamo. I onda će i ona da pusti još svoje sokove dodatno. Tako je, u tom kuvanju će ona pustiti. Onda opet idemo sa... Redom. Redom, tako je. Krompira i ostalog povrća. Pa ostatak, a ne ideš suvo meso sada, ne još? Sad ću staviti suvo meso. Udogri se malo. Slobodno. Ti može da pevaš nešto dok to stavljaš. E, pa šta volite? Šta god ti hoćeš? Sad ću ovde između gde mi je... Jel volite više zabavno ili narodno? Zabavno može. Šalim se, ajde, ovako ćemo nešto... Gledaju me popreko, ali ja sam prva rekla baš u briga. Pa pretpostavljam ja to. Ne, oni bi ti dali drugi odgovor. Nego se ja pitam. Da znate kako lepo peva na zabavama, imala sam priliku da čujem. E, da, bili smo u jednom restoranu zajedno. I onda kad uzme, napravi atmosferu samo tako. E, sad ćemo, Nataša, opet, opa ćemo otpevati, naravno. Može, može. Sad ide opet povrće. Ovako. Pa drugi deo. Pa ide drugi deo, znači jagnjetine. Sad ja malo gde mi je nedostaje jagnjetine, ja ubacujem prosto ovo meso. Ali može i preko celog dela jagnjetina, pa... Tako je. Uglavnom ovako da prekrijemo recimo sa mesom ovo povrće. Znači to je neki postupak. Prekrivamo meso sa povrćem. I uzela se, nisi mogla dublje učinjenje, ovo će biti onako bogato. Pa ovo je, imamo puno gosti. A to, vidi koliko ih je. Pa dobro su ti domaći, ovo ti nisu gosti. E, o da, u stvari, u pravu si. U pravu si. Šta gosti, vi po potrebi, nekad gosti, nekad domaći, kako on dođe. A vi Leskovčani, ima ovdje Leskovčana još. Ima, jel? Ima, ima. Pa, jel moguće? Ej, gde vas nema? Za tatu i mamu. Hoću, hvala vam. Znate mamu i tatu? Ja ne mogu da verujem. Iz iste smo ulice, znamo joj tatu, mamu, pa sve. I mamu i tatu znate, kako zovu? Naravno. Tata je naša generacija. A čekajte, od koga da ga pozdravim? Od Slavice. Ima nas na Facebooku zajedno. Znaju i na Instagramu. Sad mi je još gore zbog jela. Pa gde mi sad rekoste to?
Da li smo generacija? Sonja. Dobro, ništa. Generacija. Ako nešto nije valjalo, ali pozdraviću tatu od generacije, tatu i mamu. Hvala vam puno. E, sad smo mi ovo... Sad ti pod budnim okom, pa ti vidim. Tako je, sad smo ovo završili i na kraj stavljamo lepo da poređamo. Ovaj paradajz bi trebao da bude zapravo malo zreliji, kao što je sada ovaj koji mi imamo ovde, da bi se lakše ukuvao i da pusti svoj sok. Znači, ne onaj plastični... Da, tako je, da nije onaj plastični. Znači, valjalo bi da je što mekši. I da onda pusti od ozgo sve te svoje sokove. Da lepo pusti one svoje. I kad smo kod Leskovca, imamo ovde neke, smo izvukli izreke, pa da nam prevedeš, a jako su simpatične. Hajde. Žmije ko konj na prazno jasle. A vi se smijete, jel? Odmah su znala. Žmije ko konj, pa znači neko ko stalno, ko odmara, ko je pospan i ko ništa ne radi, jel tako? E, ajde da ne uvredimo, neko ko ništa ne radi, prosto. Žmije ko konj na prazno jasle, fantastično. To je toliko već zukonito. Žmije ko konj na prazno jasle. I obično naši kažu, šta žmiješ bre ko konj na prazno jasle? E, to je negde, sad ne znam da sam ubola, ali to je dinamika, recimo. Otprilike, da. Otprilike, da, da. Požurija ko željka preko ugar. Požurija ko željka preko ugar. Spor je, znači neko ko požuri je, stvari je kontra. Znači nije požurija uopšte. Znači nije požurija uopšte, znači spor je, eto. Aha, aha, aha. Znači kontra značenje. Dobro. Rasušija se ko bure. E, to je za pijanca. Za onoga ko mnogo pije. Jel? Jest. Rasušija se ko bure. Ne kao ko pije, nego onaj ko mnogo pije. Šta se sera ko rasušija ko bure? Genijalno, kako su dobre te izreke, sjajno. Da, oni su, mi smo stvarno fenomenalni. Kako ne? Ali stvarno. Ja ne znam jednu osobu od ozu koja, znaš ono kad kažu ovdje, ma ono, mrtvo puvalo, tu to muta, to dole ne postoji. Ne, ne. Ja ne idem tako često, naravno, zbog škole, zbog posla, ali stvarno, kad odim, imam neke svoje ljude i svi su uvek nasmeni, veseli. To je takav duh neki, da. Da, jug Srbije nije sad neka fantastična situacija, ono, ljudi su prosto... Ali opet... Ali su uvek zabavni. Uvek su zabavni, uvek su dragi. Baš je humor. Trese se ko kučka od suvi bes. E, to je nervozna ženska osoba. Za ženu, pošto se trese ko kučka. Od suvi bes. Od suvi bes. Šta se treseš ko kučka od suvi bes? E, to je otprilike taj neki... Sjajno. A utepuje se ko mače od tavan. E, to je onaj koji govori gluposti. Utepuje se ko mače od tavan. Da, ali se utepuješ ko mače od tavan. O, Bože. Sjajno. Sjajno ste vas pogodili. Ama svaka čast. E, volim kad učimo te stvari. Čekaj, nekako je ručkasto. Mi smo ovo... Evo, ti hoćeš da izgledaš da ti ja ne uzimam. E, sad samo još da prelijemo. To je mnogo važna stvar. Aha, aha. Znači, moramo da ovu... A, još se preko nešto stavlja. Ova tucana paprika. Šta se radiš? Ide u belo vino. Opa, bato! Ja ću sad to ovde da izmućkam zajedno. Paprika u belo vino. Tako je, ta paprika. To samo u Leskovac ima. Jeste, i to je naša ova zaštitni znak. Tucana, gruvana u stvari. Gruvana, gruvana. I ovo je vinsko sirće. Znači, šoljica kafena vinskog sirća. Isto unutra. Isto unutra. U vino. Tako je. Sad, ajde ovako ću. Sad da možeš tako, bez problema. Svakako ćemo... I sad prelijemo preko ove leskovačke musake. A ja naivna, mislim da to je to. Ide sad da se peče sami svoji sokovi kao lepo. Nema tu leskovac. Evo ga. Samo malo smo ga sad... Ali to je to u principu. Of... Ja mislim da je to to. To je Janija. Čekaj, čekaj, čekaj. A onda... Ajde. Uj, brate, mili, kako ovo teško. Evo tebi ova. Ajde. A ja ću... Evo tebi ova. Ljudi, rotiramo. Ima za celo selo. Znate šta, kod nas se... Kod nas dole se dobro jede. Kod nas nema na malo. Nema na malo. Vidim. Kod nas je kad je uskrsk, onda ide i jagnje i prase. Nema je li lili? Nema samo jedno. Znači, kod nas je onako bogato. Evo. To je onda pravi... Hoćemo ovako s ovim ili nečem? Čekaj, ne. Možda s ovim ovako? Pa hajde, možda bolje, da. Jeste. Da ga... Eto, super. E, sada da vidite, Janija šta je. Je li tako, Janija? Dobro sam rekla. Tako je, Janija Leskovačka, Janija tradicionalno. Jelo sa juga Srbije. Leskovačka Janija, da vidite ljudi.
Ok, čujnuš ja. Mnogo će vam se svideti. Lepo nego super. Mnogo će vam se svideti. E, ja bih ovako prvo za početak manje stavila da prosto... Dobro, dobro. Biće više tanjira. Ja ću prvo... Probaju. Ti molim te da doneseš gospodinu Nušu iza kamere što snima. Sa zadovoljstvom. Samo jednu viljušku. Eto. U što miriše. Evo ga. Prijatno. Dobar apetit. Evo, još. Nuši, kakvo je? Odlično. Jel odlično? Evo, i nekom u publici može. Mogu li ovim mojim leskovčankama? Kako da ne? Pa ja moram svoje, izvinite. Preko veze. Izvolite. Pa ćemo. Hvala. Leskovčanima preko veze. Da mando kjede da nam zapevaš nešto. Može. Može. Hoćemo nešto da zapevamo. Hajde, hajde, ovako. Nisi mi suđen, to znam, večno ćeš biti moj san. Život me ranio, život me kaznio, sve mi zabranio. Život me ranio, život me kaznio, sve mi zabranio. Ja ljubim drugog, jer tebe ne mogu, srce mi plače, volim te sve jače. I dok mu ljubav priznajem, u duši tvoja ostajem. Izabrala sam pesmu koju svi otprilike znaju. To sam htjela. Nema greške. Da bismo pevali zajedno, da budu što bolje. Da, vidim ja, nema greške sa tobom. Ali vas nahranila, pa vam pevala, pa Milina jedna sa Sonjom Kocić. Prvi album je bio sama. Da li sad nešto očekujemo što će uskoro da se pojavi? Sada smo u studiju ovih meseci i dana, da tako kažem. Biramo jedan duet, to je jednu duetsku pesmu sa svojim saradnicima. Vuk Matić koji radi onako temeljno na tome. Ne znam još uvijek ko će biti izvođač, ali smo u pripremi i žestokoj. Ja se nadam u ovoj godini će biti sigurno. Nigde ne žurim, prosto sa tim stvarima treba lagano, ali lepo pevaš, lepo radiš, navali više. Zato ja se nešto i ne slikam puno, a nekada pre je bilo drugačije. Više slike, manje pevanja. A sad je obrnuto. Da, potpuno. Sada taj posao malo. Ne fali ništa da budete malo i više slikanje i pevanje. Jest, treba izbalansirati. Dete si veliko, šta ti smeta, imaš vremena. Jesne, na pretek sad. Lepa zgodna, sve, ništa. Evo, imamo pitanje za tebe, ali moraš brzo da odgovoriš. Ajde, ajde. Bez puno razmišljanja. U čemu uživaš kad si sama, zbog naziva prvog albuma koji se zove Sama? Dobro, gledam filmove i serije. Dobro, ja. Da, stvarno volim, to me opušta potpuno. Da. Sa kim bi voljela da snimiš duet? Možeš birati iz koga god želiš, celog sveta. Ah, pa imam ih mnogo. Recimo, kod nas, ajde, Sale Matić. To je taj neki, da kažem, broj jedan. Broj jedan. Potraži me, tebi nije vredelo ili Mehurići. To su pesme njene. Potraži me. Potraži me. Pa tebi nije vredelo, da. To je jedna ženska strašna pesma. I Potraži me također isto jedan duet koji je fantastičan. Strana poznata ličnost kojom je otišla na sastanak? O. Da li smeš zbog dečka da kažeš hajde, hajde da te vidim? Pa mogu, da. Ali nemam u tom smislu. A ne možeš da predom pitam, on je zauzet. Ne, ne, ne. On pa verovatno njega svi biraju. Ja, ali džabani. Verovatno njega svi biraju. S kim bi ti? Mislim, zauzet i ni ne znam da sam ga zauzela, ali okej. A kaže, Vesa, to sam ja. Nisi ti, Vesa, ti samo na slici. Pa ne znam, pre bih sa nekom ženskom osobom porazgovarala, s nekom jakom glumicom. Naprimjer? Volim glumce. Pa ne znam, evo, Julia Roberts mi je... Slatka, simpatična, da. Slatka, simpatična i nekako iz detinjstva je volim. I imate tako osmih sličan vas. Recimo Cameron Diaz, eto. A, i ona, da. I Cameron bih volala. To su neke te, opet, jake žene. Volim da upoznam Sharon Stone. Da, podaju takav utisak. Eto, to su neke žene koje bih možda volila da vidim. Da nisi pevačica, bila bi? Volila bih advokat, tužilac. To je to. Opa, ba to? Da. Otko to?
potpuno neka, ne znam, to sam ja negde zacrtala da bi to bilo lepo. Da, to je ovaj oblačić. Da, to mi je interesantno, volim da gledam. Volim da gledam i suđenja, volim da pratim politiku, volim sve to da budem u korak šta se dešava izbija. Tvoj način da se dopadneš ljudima je da pevaš. Da pevam i da budem što prirodnija. Onako kako jesam zapravo. Kod sebe bi volala da promeniš šta, pa to smo malo pre pričali. Sve sam već rekla. Jesi, jesi, jesi. Da budem samo malo Pa ništa, za kraj, je li dobro ba Janija? Janija. Moram da kažem da ga je razvalila. Razvalila sam ga. Obelila si obraz. Obelila si obraz leskovački. Eto, vidite, to je pravi leskovački dijalekt. Obelila si obraz, razvalila si ga. Obelila li sam? Obelila si. Obelila je. Sonja Kocić i za kraj. Ajmo na noge lagane i refren još jednom. Može. Ajde. Ajde. Evo zima će, ti se ne javljaš, nit mi dolaziš, nit me pozdravljaš, što me nisi duže čekao, što mi nisi ništa rekao, zar si život svoj promenio, nekom drugom ti oženio, jedini moj, najdraži moji.